Prvi Dafed u julu 2012. Da, ove godine 10 godina Dafeda. Samo nastavljamo tamo gdje smo stali. Prva sreda u mjesecu, prosto dobra reč se brzo širi. Tu mi ispostavilo se da predavač kog želimo da dovedemo je u regionu mm-hmm. u oktobru. Mi stvarno delimo svoje savete i više. Čak i kad nas ne pitaju, povezujemo ljude i ja mislim da je ogroman broj prijateljstava i poslovnih saradnji nastao upravo na Dafteru. Mislim da nam je veći prioritet bio taj gdje ćemo da održimo Dafter nego ovaj zvanični deo. Ljudi koje smo zapošljavali, sve te ljude ja sam nekako preko Dafeda upoznala. Mm. Znači ja nikad nisam imala problem da, znaš kako kažu, jo, teško je naći programere, dizajnere. Ja lično za svoj tim, svoje projekte nikad sa tim nisam imala problem. Mislim, ljudi koji dolaze na događaje, koji su aktivni u zajednici, oni se naravno svi poznaju. Ne samo u Novom Sadu, mislim, u celoj Srbiji maštamo o tome da napravimo jednu konferenciju. Tako da nismo nikad bili bliže toj maštariji. Da, tako da sad nastavljamo dalje, krećemo full speed. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Hvala vam što nas gledate, što nas slušate. Želim na početku da se zahvalim svima vama. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Super, čisto da budete obavešteni svaki put kada izađe neka nova epizoda svakog četvrtka. Hvala našim sponsorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Ukoliko želite da imate espresso u svojoj kancelariji ili u svom domu, Beans želi da neki super kafe upravo omogući svima vama dostupnim. Linkovi su u opisu podcasta. Naš drugi sponsor je MVP Workshop. Ako želite nešto da radite na blockchain tehnologijama, nešto novo u IT-u, oni su stalno u potrazi za novim ljudima. Linkovi do njih i do njihovog podcasta su također u opisu ove epizode. Potražite i pogledajte šta je to sve što oni rade. Danas razgovaram sa svojom prijateljicom. U pitanju je Stanislava Stojanović Novoselac. Ona je jedna od osnivačica organizacije Dafed iz Novog Sada, koji su dugi niz godina, još od 2012. organizovali čitav niz sjajnih događaja. Svake prve srede u mesecu imali su događaje gde su govorili eminentni, ne samo domaći, nego i strani dizajneri, programeri, razni ljudi iz domaće digitalne online zajednice. Napravili su jednu sjajnu lokalnu organizaciju, zajedno sa njima je rasla i novosadska IT scena i okupili su mnogi neke sjajne ljude. Ja sam na njihovim događajima upoznao neke sjajne ljude i ono što je mnogo važno jeste da upravo od recimo sljedeće nedelje, od 11. oktobra nastavljaju sa svojim događajima. I upravo zato sam želeo da snimim ovu epizodu, da najavimo taj nastavak njihovih događaja i eto da tu epizodu posvetimo njima, nečemu sjajnom što oni rade ne samo za novosadsku scenu, nego i za ceo naš region. Uživajte. Dobrodošla u Još podcast 1. Bolje te našla. Nešto mi nije bilo dobro ovih dana, ali sam bio u fazonu, moramo da snimimo, Dafed se vraća. Ajde prvo za one koji će samo da kliknu da vide šta se dešava. Prvo je bila priča da će biti u novembru, zvanično. Danilo je kod Vlade u podcastu pričao u septembru. Sad je zvanično oktobar. Ajmo samo najava za to, pa ćemo onda se vratimo u prošlost, kako je to sve nastalo i dok smo stigli danas. Dobro. Da, septembar je bila njegova želja, ali nije bilo realno. Ipak su godišnji odmori u toku. Novembar je zvučalo kao najbolja opcija, međutim ispostavilo se da predavač kog želimo da dovedemo je u regionu u oktobru. I onda nismo imali drugu opciju nego da pomerimo i da iskoristimo u stvari priliku što je tu blizu, jer je mnogo lakša organizacija. Tako da sljedeći Dafed 11. oktobra u 18 sati u Novom Sadu. Gde? U zgradi rektorata. Kao i do sada, na starom mestu, sve. Aha. Samo nastavljamo tamo gdje smo stali. Da. I nije prva sreda u mesecu? Nije ovog puta, baš zato što predavač nije mogao u sredu.
Ovaj, nama je i dalje cilj da to svima bude poznato, da ne moraju da gledaju u kalendar kada je Dafe, da se zna da je prva sreda u mesecu, ali nekad moramo da odstupimo od tog našeg pravila, prosto moramo da se uklopimo i u raspored predavača, pogotovo ako su iz inostranstva, pa onda moraju da kombinuju letove i ostale obaveze. Tako da ovog puta, nažalost, nije, utorak je, nije sreda, blizu smo. Ajde da se vratimo, 2012. beš? Da. To je sad praktično 10 godina. Da, ove godine 10 godina, Dafe, da. Mi smo žurku napravili. Prvi put. Kad je bio prvi? Prvi. Prvi Dafed u julu 2012. U julu 2012. Da. Dobro. Nije, ne. Malo je pravo. Pa znaš kako, taj rođendan Dafeda se poklapa s mojim rođendanom. Aha, tako da sam ja uvek koristila priliku da kao pravimo Dafe žurku, a zapravo ja pozovem i svoju ekipu i, i proslavim rođendan na baš trošku. Onako lep način. Da. U istom trošku, da. Dobro, većina moje ekipe svakako dolazi na Dafed, tako da. Pa to su sve Dafedovci. Da, to je super. Gde je bio prvi? Prvi je bio u kancelarijama VG IT Sourcing kompanije, da. A kada ste prešli u rektorat? U rektorat? Pa možda nakon godinu dana. Nismo prešli direktno iz VG u rektorat. Šta hoću ti pitam? Hoću ti pitam nešto onako, često mi sada dolaze neki mladi ljudi koji su u fazonu ono kao, ej, ti si kao napravio nešto u Vršcu, znaš, ja kao ja pokušam se vratim u 2013. Ili kao, kako da krenemo, kako da okupimo zajednicu? Možemo da vratimo negde, probaš i ti ono, malo da pomogneš, da ostavimo nešto ono, kao neka vrsta saveta. Kako su bili ti neki prvi početci, o čemu treba razmišljati, kolika je neka ekipa početna potrebna za sve to. Kasnije Dafed izrastao u veliku organizaciju, na početku niste ni imali organizaciju. Naravno, da. Tako da, ajde samo da probamo da to više onako, kao je sad dva veterana priče tome, kako se okuplja zajednica. Pa, iskreno, ja nisam bila na prvih nekoliko Dafeda. Mm-hmm. Dakle, ideja je potekla od mog co-foundera, svima dobro poznatog, Danila Novakovića. Kako je nastao Dafed? Danilo je imao konflikt sa tadašnjom koleginicom na poslu, kao koja će se tehnologija koristiti, kakav pristup, nisu mogli da se dogovore i onda jedino rešenje je bilo da čuju šta ostali frontenderi misle. Mm-hmm. I onda su se dogovorili da naprave kao neko neformalno okupljanje, da pozovu ljude iz drugih kompanija, da eto popričaju šta ko misli, šta ko predlaže. I napravili su to okupljanje u tadašnjoj svojoj firmi i ljudima se to dopalo. I onda je Danilo odlučio da to pravi svakog meseca. U početku prvih nekoliko Dafeda je bilo takođe u Vegi. Vega i danas naš sponzor. Znači, ja mislim da nije prošao ni jedan Dafed meetup, a da Oslovnic. Vega nije sponzorisala. Da, tako da smo mi njima stvarno zahvalni. Ali nakon nekoliko meseci Danilo je odlučio da osnuje svoju firmu, izašao iz Vege i onda sam se nekako ja priključila, ja sam predložila ajde da sad ovaj Dafed sledeći napravimo u kancelariji moje firme, u Eton Digitalu, nakon toga da bude u nekoj trećoj pa četvrtoj, prosto da ideja je bila da se Dafed pomera. Bude nomadski. Iz upravo, kao da imamo ture po kompanijama, na taj način će se ljudi zbližiti, svako će imati priliku da predstavi kompaniju, to bi mogla biti dobra prilika za sponzorstvo. Mislim, pod sponzorstvom tada, mislim, obezbedit će ljudi hranu i piće, mislim, posluženje i to je to. Međutim, taj događaj u Eton Digitalu je bio toliko posećen da već sledeći nije bilo moguće napraviti u nekom kancelariji. I onda smo odlučili da pravimo neki, da nađemo neki prostor koji je baš namenjen za događaje. Tako da smo, i tada sam se ja zvanično priključila Danilu, pošto sam mu pomogla oko organizacije u mojoj firmi. Shvatila sam da mi je to super, da je odlična prilika za generalno za sticanje novih poznanstava. I bilo je... ispunjavalo me nekako i mene i Danila, ponesete nekako cijela ta atmosfera da činiš nešto dobro za zajednicu. Tako da sam se ja onda priključila i zvanično timu i već sledeći događaj je bio u Crnoj kući.
Crna kuća je onako poznato mesto u Novom Sadu gde se prave koncerti, tribine, različiti događaj, onako je dosta neformalnog, u neformalnom stilu, da tako kažem, alternativnom stilu, jako je cool mesto. Ovaj, tako da smo onda narednih nekoliko događaja pravili u Crnoj kući iz događaja u događaj, to jest iz meseca u mesec, pošto smo svakog meseca pravili, nismo uopšte pravili pauze, ovaj, sve više ljudi saznaje, to je prosto dobra reč se brzo širi. Da, da. I događaj je rastao, onda smo prerasli Crnu kuću, pa smo prešli u kulturni centar, pa smo i njega prerasli, pa smo tražili prostor, pa spens, pa na kraju smo, zapravo rektorat je imao jako dobru salu za koju nismo ni znali. Znači to je relativno nova zgrada bila tada. I onda smo na kraju prešli tamo, naravno morali smo da imamo i podršku univerziteta, iskoristili smo poznanstva koje smo imali sa ljudima s fakulteta da uopšte dobijemo šansu da pitamo da li možemo da koristimo prostor. Da. Tako da smo od tada tamo. Desi se ponekad da nemaju slobodan prostor, ali u principu to je uglavnom ustaljeno mesto za Zdafed. Meni je novosadski ekosistem u domaćoj IT priči baš onako mi je fascinantan. Prvo, jako mnogo ljudi se poznaje i bez obzira što je već i bio je razvijen, neverovatno je porastao za svo ovo vreme. Da. Pa mali je Novi Sad. Jeste, ti samo kad shvatiš da možeš na jedan s jednog kraja grada da odeš u drugi kraj grada peške za pola sata i to je to. Nekad brže peške nego kolima. Da. Tako da, pogotovo, a ovi ljudi koji dolaze na događaje, koji su aktivni u zajednici, oni se naravno svi poznaju. Ne samo u Novom Sadu, mislim, u celoj Srbiji. Eto, mi se znamo. Da, ali taj period je od 2012. do sada, za ovih 10 godina, i firme su narasle baš žestoko. Da. Ja gledam kakve su firme bile, 2012. 13. 14. Znaš, radilo se tu, bilo dobrih nekih priča, ali je fenomenalno da gledaš kako to sve raste. Pa jest. Dobre su prilike. I univerzitetski je grad, znači ima dosta ljudi. I svi, mislim, dolaze iz ostalih gradova u Novi Sad i u Beograd, ali za Beograd se to nekako podrazumeva. Znaš, a onda možda u Novom Sadu čak i veći rast. Da, i to mi je super. Samo ne znam kako baš kako su direktori gledali na to, da se ljudi druže, da pričaju između različitih firmi i ostalo, zbog da. Prelazaka i slično, pošto jasne. Za par godine počeo bukvalno rad za zaposlene. Pa ja samo mogu na osnovu ličnog iskustva da kažem da vlasnik i direktor Eton Digitala nikada nije imao nikakve zamerke, šta više podržavao je Eton Digital, je takođe bio više puta sponsor. I nekako ja i Danilo smo potekli iz te kompanije i onda kad s nekim radiš, družiš se, povučaš ga i u svoje hobije i onda dosta ljudi koji su radili sa mnom takođe se priključilo Dafedu, tako da mnogo, mnogo Dafed članova i generalno ljudi koji su učestvovali baš u organizaciji na neki način je došlo iz Etona i nikad nije bilo problema. Ja sam mišljenja da ako pružiš dobre uslove i dobru atmosferu, da onda nema mesta strahovanju. Ljudi pričaju, ljudi se druže. Znači, ako je nekom dobro, on neće otići. Bez obzira koliko drugih ljudi iz drugih firmi upozna ili čuje za druge prilike, znači ljudi ostaju tamo gde im je dobro. To je jako lepo rečeno. Reci mi, koliko je bilo, kakve su iskustva sa onima koji još uvijek nisu bili zaposleni, koji su još uvijek bili studenti? Znam da je dosta studenta isto dolazilo na Dafed još pre nego što se zapošljavali, ali ima tu nekih dobrih priča. Kako nema. Dafed je, ja mislim da je toliko uticao na sve te ljude da pronađu zanimanje. Dosta je dolazilo studenata. Čak smo mi imali neka predavanja motivaciona, Danilo i ja, na ovaj fakultetu tehničkih nauka, gde smo u stvari pozvani da studentima ispričamo našu priču i sa stanovišta Dafeda i profesionalnog. Tako da
dolazilo dosta studenta, svi ti ljudi su danas zaposleni negde. Mislim, ok, oni se za to i školuju. Ali recimo mi smo kao DAFED organizovali i nekoliko kurseva i imali smo čak, organizovali smo nekoliko kurseva za ljude koji su već u IT-u, to je bio JavaScript, bio je Angular, mislim da smo čak i PHP kurs organizovali, znači to nije za neko ko je apsolutni početnik. Mm. Ali ono recimo na što smo dosta ponosni je projekat koji smo imali 2018. sa CZOR-om, to je Centar za omladinski rad, gde smo organizovali kurs za ljude, za mlade koji uopšte nisu, nemaju nikakva predznanja u IT-u. Aha, od nule. Da, od nule, znači to je bio kurs dizajna, web dizajna, front-enda i prenosivih veština. Mm-hmm. Znači, Centar za omladinski rad je vodio obuku, soft skills obuku, Danilo, ja i još jedan Danilov kolega, Stefan, mi smo vodili tu obuku dizajn i front-end. Obuka je trajala 3 meseca, bilo je oko 20 i nešto polaznika i nakon što se kurs završio, pa ja mislim da je oko 50% našlo ili praksu ili zaposlenje u nekim novosadskim IT kompanijama. Tako da smo, tako da eto, mi... Čekaj, to je bilo samo jedno? Da, to je bio projekat, zvao se From Zero to Hero. To je bilo bukvalno mesec, znači završila se obuka možda mesec ili tipa 2-3 nedelje pre mog porođaja. Znači ja sam sa stomakom dolazila i držala časove i to je to. Mislim, baš smo ponosni na to. Nakon toga mislim da je Centar za omladinski rad nastavio još jednu rundu i to je predavanje je preuzeo naš bivši polaznik. Aha. Tako da smo stvarno ponosni na taj projekat i pa sad da nas pitaš da li bismo opet pravili, pa bismo pravili, samo ne možemo da stignemo. Pa ne, možda ne sve. Morate da pravite, možda treba samo da dokumentujete model. Da, model svakako, dakle, model je bio takav, jer svi prave kurseve koji su samo tehnički, ovo je baš bila dobra kombinacija, dakle, nije dovoljno da imaš tehničko znanje. Možda ne morate vi da budete predavači. Već da razvijaš i te soft skills. Nakon toga smo organizovali speed business dating, znači svi polaznici imali su ozbiljne radove urađene, znači nisu se vežbice, imali su projekat koji su izgurali do kraja tokom tog kursa i onda smo organizovali speed business dating sa predstavnicima IT kompanija i to je isto njima bila neverovatna vežba. Naravno. Da imaju baš sa nekim ko je donosilac odluke da se predstave i to je razgovor za posao. Naravno. I neki su dobili posao. I povezivanje. Da, dobar je model i da, mogli bismo da nastavimo, ali kažem, to je bilo taman pred tu našu pauzu koju smo napravili, kažem, i zbog COVID-a i zbog privatnih obaveza. Ja sam dobila 2 dece, Danilo 3 i onda smo rešili da malo pauziramo dok se malkice deca ne osamostale, a i taman da prođe pandemija. 5 dece kasnije, da. 10 godina kasnije nastavljamo dalje. Da, tako da sad nastavljamo dalje, krećemo full speed. Business dating, taj speed dating, to sam video na još par konferencija, ali taj sam networking kod vas posle predavanja, znači to povezivanje, to što kažeš, cuga, što bi se pivo i palačinke. Da. I taj deo mi je bio fascinantan koliko je nekako uvek upakovan bio u neki dobar ambijent. Da. Mislim da se iz toga isto izrodilo gomila nekih prijateljstava i nekih novih projekata. Da, pa ti znaš to, ti si isto organizator događaja, znaš koliko je bitno, da je čak u stvari networking bitniji od edukacije. Mi smo fejkovali, mi smo imali problem što ne mogu svi da dođu kao na ručak, da ne zagušimo kuhinju i restoran. I onda je bila varijanta kao, ako ručate sa nekim koga niste poznavali pre konferencije, niste dobro iskoristili konferenciju, kao upoznajte se prvo, da. Pa tek onda idite na ručak, sve želeći da, znaš, da razudimo kolonu za ručak. I onda dođu ljudi posle kao,
da nisi ono kao rekao, kao ne, znaš koliko sam upoznao fenomenalnih ljudi, kao, da. Ali eto, kao to što to kažeš sa scene, kao evo sad je namenski vreme za druženje, za upoznavanje, to mnogo znači ljudima. Da. Jer onda znaju da su svi okrenuti ka upoznavanju, ka nekoj drugoj priči. Nije ono kao, e sad idemo na piće sa onima koje poznajemo. Jeste, pa nama je, mi to zovemo dafter, after party, dafter. Ove, jako nam je bitan taj deo i kad god smo tražili prostor, mislim da nam je veći prioritet bio taj gde ćemo da održimo dafter nego ovaj zvanični deo gde će biti predavanje. Da. Ove, jako nam je bitno bilo da to bude prostor gde nema stolova i stolica, jer smo shvatili da zapravo u rektoratu, u njihovoj kantini, postoje stolici i stolovi. Mi smo rekli, nećemo to koristiti, mi želimo da pravimo dafter u holu. Ok, postavit ćemo par stolova na kojima će stajati posluženje, dakle naše legendarne palačinke, ali stolice ne. Zato što smo shvatili da ljudi, ako sedneš, to je to. Sediš sa tim osobama do kraja večeri. A ako stojiš, onda ipak malo se krećeš, malo mingluješ. Tako da je to, ja mislim, bila tajna naših daftera. Znaš, da je jako bitno da ljudi mogu da lako promene sagovornika. Da. I onda i mi smo imali tu malo, mislim, ja znam, imali smo malu ulogu u smislu da ja sam išla od grupice do grupice i kao započnem razgovor, vidim da li se neko zna, ne zna, kao tražim feedbacka, u stvari povezujemo ljude i ja mislim da je ogroman broj prijateljstava i poslovnih saradnji nastao upravo na dafteru. Da. Ako ništa drugo, onda znam za Danila sigurno da je ostvario poslovne saradnje i ove ljude koji su bliski nama. Ove, i generalno i pronalaženje zaposlenih novih i ovako partnerstva, znači stvarno veoma bitan aspekt dafeda. Šta se dešavalo između dva dafeda? Između dva dafeda? Koliko ste imali posla oko ono, feedbacka sa prethodnog do pripreme sledećeg? Pošto dafed pravimo svakog meseca, znači to je mesec dana pauze, ali nije pravih mesec dana. Nikako. Dakle, nekih dve nedelje pre dafeda mi krećemo da radimo. Znači, prvu nedelju rezervišemo, ugovaramo, a drugu nedelju pravimo kampanju. Znači, nedelju, imali smo tačno ovako spisak, ogroman spisak u Asani, spisak taskova šta sve treba da uradimo. I to je jako brzo postala rutina. Znači, već smo ono držali u malom prstu svaki korak. Prosto kad praviš godinama svakog meseca događaj, onda postaje sve rutina. Mislim da je uvijek, možda u stvari nije najteži, ali je nama najmrski deo traženje sponzora. Srećom, pa stvarno u Novom Sadu ima IT kompanija koje su prepoznale značaj razvoja zajednice i promocije. I to je to. Znači, te firme koje sponzorišu Dafed, za njih svi znaju. Baš zato što rade na tome, znaš, prisutne su. Dobro, podigne se tako vidljivost. Tako da, ali kad treba, mislim, nije dovoljan jedan sponsor, pogotovo ako želimo da dovedemo predavače iz inostranstva, znači treba platiti prostor, avionske karte, smeštaj, snimanje, mi smo sve to podigli na takav nivo kao da ne pravimo meetup, nego ozbiljnu konferenciju. Znači, kad nam je došao predavač iz Engleske, Harry Roberts, on je, sad ne znam ko sve prati ovaj podcast, ali Harry Roberts je rock star u frontendu. Znači, on je baš celebrity, da tako kažem, i na svim mogućim konferencijama prosto on je ono, maltene glavni speaker na tim, iz tog sektora. I onda kad smo njemu pisali da dođe na Dafed, mi smo to rekli, dođi, to je mita, podržava se u Srbiji, on je čovek mlad, pun energije, putuje stalno, pristao je. Kad je on došao i video kakav je to događaj, koliko je ljudi došlo na meetup, da je to sve odzvučenje, snimanje, live stream, sve nekako profesionalno, kao da prosto on je navikao da ide na meetupe koji su tako, par ljudi, malo se druže, nešto malo neko preda i to je to. Dakle, nije baš očekivao čitavu logistiku da izgleda kao na nekim konferencijama. Tako da stvarno, znači da to postignemo,
potrebna su sponzorstva. Naravno. Znači, ali srećom, eto, imali smo i neke saradnje sa organizacijama koje su bliske univerzitetu, pa smo onda ostvarili tada saradnju sa Link grupom koja nam je pružila usluge snimanja, pa plus IT kompanije koje su se promovisale, tako da ovaj, kad smo stekli rutinu, onda više i nije bilo tako teško između dva DAFEDA. Dakle, onda je više bilo, ok, imamo ugovoreno sad već u kalendaru, zna se da, da je sreda rezervisana za nas, ajde sada nađemo predavače. E, to je onda izazov. Jer treba, ovaj, nije dovoljno da predavač bude samo ekspert, nego treba da bude i storyteller. Da, da. Da, tako da je to. Znaš, nekad ne možeš da proveriš. Ima iskusnih predavača koji već imaju snimke na, na svojim sajtovima ili na YouTube, pa možeš da, da čuješ kako, kako predaju, ali ima i onih za koje smo čuli da su vrhunski stručnjaci. I kad onda, ja i onda kad, kad dođu, kad treba pričaju, uhvati ih trema, znaš, i totalno, totalno drugačije. Ja sam imao drugu priču u domenu, ja sam želao da, da pričam u Vršcu priče uspešnih ljudi. I da. Imaš ljude koji su napravili fenomenalne kompanije i koje, koji su imali tremu da ispričaju to. Ja sam imao neke ljude prvi put na sceni, ikada. Da. Znaš, i onda kada radiš sa njima, objašnjavaš im ono što si napravio, da, napravila da, da. Je vrhunsko, treba da ispričaš tu priču. I, da. I onda ne, negde, negde to, ovaj, negde se to vrati se, znaš, ono, budeš, bude ti super, ono, zadovoljno da si napravio nešto, a neka ti dođe predavač koji je vrhunski, vidiš da ima sve u malom prstu i ono, da. Samo iznese, ali ne možeš uvek. Da, ne možeš. Tu varijantu, a za te strance, ali meni je recimo interesantno što gomila ljudi ne razmišlja o, o, o stranim predavačima, gomila ljudi razmišlja o tome da su nedostižni. Da. Pa nisu. A vama nisu, niste imali Vitalija, imali ste... Da, mi smo imali neke ljude koji... i to su nam oni sada prijatelji pa da, za ceo život. Evo, baš, da, Vitali, on je uvek spreman da dođe u Srbiju. Ja sećam kad sam ja počinjala da učim web design, Smashing Magazine, to je tad bilo biblija za nas. I kao, odjednom Vitali dolazi, tako mi, mi razgovaramo, četujemo, kao prijatelji, dolazi ovom, izlazimo zajedno. Znači, baš je čovek koji je toliko, toliko je lako mu prići, toliko je pristupačan, neverovatno, i, i toliko je strastveno oko toga da radi. I on kad je video šta mi ovde radimo, on je isto bio u fazonu... dajte da pravimo nešto, dajte da vam pomognem. I onda je on na, na Smashing konferenciji u Barceloni, on je najavio naš događaj. Znači, preko celog onog video bima stoji da, žuti Daffens Duck, neverovatan osjećaj. Znači, nikada bih rekla da, kad, kad sam kretala da, da učim, znači kad sam bila student, da, da ću jednog dana, da ćemo biti takvi prijatelji sa, sa Vitalijem. Da, da. Ovaj, suština je, da prosto, mislim, ništa, šta te košta da pošalješ mail? Neko će odgovoriti, neko neće. Ja sam pisao Gladwellu. Ja sam pisao Gladwellu, ono, u nekom trenutku sam poželao da ga pozovem na konferenciju i napišem mu i stigne odgovor. Kao, radim na novoj knjizi, ovaj, ne putujem ove godine nigde. Ja, ja srećam što mi rekao ne, razumiješ da, ono kao što odgovorio na mail. Da. Znaš, kao. Ove, još jedna dobra strategija je da... obilaziš konferencije, znači ako si organizator događaja, da obilaziš druge konferencije i da slušaš predavače i onda im priđeš na licu mesta. I tako, Harry Robertsa smo mi tako upoznali. Aha. Otišli smo u Osijek na Geek Gathering, to naši prijatelji organizuju, to je isto IT konferencija i bit će sad u oktobru opet. Ove, i tamo smo ga slušali, oduševio nas je, znači on je pravi storyteller i prosto smo mu posle predavanja prišli. Da, da se upoznamo i rekli smo mu, evo, mi pravimo događaj, da li bi ti došao u Srbiju, on ju rekao, važi, što da ne. Tako da smo ostvarili neki lični kontakt. I onda nam je on posle bio konekcija za Vitalija. Znači, kad se on oduše... Znači, oni stvarno kad dođu kod nas, mi ih mazimo i pazimo i držimo kao malo vode na dlanu. Znači, oni dobiju takav tretman. Danilo ih sutradan obilazi, vodi ih u Karlovce, na Frušku Goru, novi, obilazak Novog Sada, bukvalno lični tour guide.
Tako da se baš onako kada dođu i osete se jako važnim, jer nama je stalo da im bude lepo, da imaju ne samo dobru sliku o Dafedu ili o Novom Sadu, nego generalno o Srbiji. Neki od njih nisu nikad prije toga čuli za Srbiju. To je glavno, da oni nemaju pojma i da imaju jedan ono predosjećaj koji možeš jako lako da promijeniš. Ono, hvala Bogu, kafana i lokacije imamo za te stvari fenomenalnih. Ali su generalno svi ljudi jako prijateljski nastrojeni prema njima i onda njima to stvari poseban osjećaj. I onda smo tako i Harija pitali da nas poveže sa Vitalijem. Znači, ipak Vitalija nismo kontaktirali tek tako, on je napravio introduction, kažem. Što nam je otvorila nova vrata. Ali za ostale, da, nekad je bilo tako preko preporuka, nekad smo prosto samo poslali mail. Onda, pošto smo mi radili na tome, na građenju naše reputacije, sva predavanja su se snimala, napravili smo im i neki promo video, mogli smo da im pošaljemo uvek, da oni vide u stvari kako to izgleda. Znači, naš promo video obuhvata i predavanja i Dafter, i malo Novog Sada i tim, i onda vide da je to nešto dobro, nešto zanimljivo i da vredi posjetiti. Da. Tako da, eto, tako se ispostavila. Posle nekog vremena već imena koje si doveo pričaju za sebe. Da, da. Taj dan. Mada i dalje mi najviše imamo domaćih predavača, što je super. Ali eto, treba uvijek praviti mix. Da, ne možeš uvijek mix. Ni da dovede. Ali kažete, eto, najveći je nije problem, nego izazov naći odgovarajućeg predavača. Onda, recimo, imali smo često manjak dizajnera koji žele da pričaju. Znaš, ima puno dobrih dizajnera u Srbiji, ali nisu baš otvoreni za predavanja. Znači, onda kao, moramo napraviti neku, mi smo dizajneri, Danilo i ja, moramo napraviti neku temu da i mi hoćemo, da mi ono, da budemo nama korisno za naš posao. I onda smo tako morali da tražimo iz okolnih zemalja. Da. Tako da, ako neki dizajner sluša, koji je rado podeli znanje, mi smo sjajne. Otvoreni. Imamo sjajne koje rade za najjače svetske firme, ali ne vole da pričaju. Ne vole da pričaju, to je. Postoje, ne znam, ili nemaju vremena, ili prosto... Znam mnogi ljude koji se boje, kao, nismo dovoljno kompetenti, šta ćemo mi da pričamo? A zapravo... A imposter. Šta god da pričaju, znaš, korisno. Pa dovoljno samo da ispričaju proces i dve, tri anegdote i dovoljno. Ali eto, ja, na primjer, volim i predavanja koje nisu baš usko vezana za struku, kao što je tvoje bilo. Znači, tvoje je bilo predavanje, ja mislim da nam je to jedan od najgledanijih videa na našem YouTube kanalu. Pa i meni je jedno od najboljih. Doduše, bilo mi je malo fascinantno, novosadska publika. Da. To je tema u kojoj se svi prepoznaju. Znači, nešto što nije stručna tema, nego više je kao biznis, motivaciona tema. Ne mogu ni da je baš kategorišem, ali znaš, u njoj se pronalaze i dizajneri, i frontenderi, i projekt menadžeri, svi. Pomalo, i to su nam najposećeniji događaji i najgledaniji snimci na YouTube. I stvarno, ja isto, ja baš uživam u takvim. Ali znaš, moramo ostati ipak i dalje tech meetup, pa moramo da imamo i te neke, ta neka predavanja koja uopšte ni ne razumem. Backend predavanja. Koliko streaming utiče, recimo, da ne dođu ljudi na predavanje? Pa utiče. Čak smo u jednom trenutku razmišljali da ga ukinemo, zato što su u jednom trenutku ljudi postali lenji. Kao, gledat ću na streamu, ne moram da dolazim, i to se osjetilo. I onda, pa ne znam da li smo možda poslednja 2-3 predavanja odlučili da nemamo stream, nego samo video snimak nakon događaja. Da, utiče. Ne znam sad kako će biti. Znači, ovo je sad događaj nakon COVID-a, kad su se ljudi navikli da sede kod kuće. Pa znam. Sad ćemo tek vidjeti šta nas čeka. I s obzirom da smo napravili par godina pauzu, sad već ima dosta novih ljudi u zajednici, znači mladih ljudi koji još nisu bili ni na jednom Dafedu. Znači, možda sad će imaju biti... neke druge navike. Da... Pa da, ali sad ćemo vidjeti kako će to ići. Znači, da li će dopreti do njih naša najava, naša kampanja, ili će svi ovi stari Dafedovci možda ih
nostalgija povuče pa izađu iz kuće. Pa to bi bilo sjajno. Saznaćemo uskoro. Naš, ja sam gledao u Zrenjaninu kod Vlade i na par nekih drugih događaja gde sam odlazio. Znaš, ono, baš gledam koliko se ljudi ozare kad vide neka nova lica, a opet imaš onu dozu novog opreza, znaš, još uvek se nismo otarasili ni COVID-a ni svega toga, znaš, imaš neku prvi put, ono, kada sam, što bi se reklo, sreo ljude van nekog svog direktnog okruženja posle onog masovnog zatvaranja, bilo mi frka da zagrlim neke ljude, znaš, ono, na hodniku, tako da je i ovo veliko pitanje. Ali ovo za stream mi je bilo važno zato što znam da ste vi ono direktno baš u nekom trenutku rekli kao nećemo zato što onda ljudi ne dolaze. Da, pa nikad to nije bio jasan plan, nego je više bilo ovaj stream više ukinućemo ga, znači onako uzgred rečeno. I meni je bio par puta ono kao, znaš, ne radi stream, kao konferencija radi, predavač je tu, puna ti je sala. Da. Kao i stream ti ne radi, kao dobro, kao bit će snimak, ali stream je kao uzgred, kao nešto što daješ u tom trenutku free ljudima koji su ostali kod kuće, koji ti nisu došli na događaj. Zapravo, ovi ljudi koji nisu iz Novog Sada, znači to je zbog njih prvenstveno, ali kažem, postalo je da takva situacija bila takva da čak i ovi iz Novog Sada, ako kiša padne, gledat ćemo stream. Da, ali dobro, mislim, šalim se ja, naravno. Još ne znamo da li ćemo imati stream sada. Za ovaj Dafed verovatno hoćemo, ali evo, pregovaramo. Nekako sve te ekipe koje su nam radile, sad moramo ponovo sve iz početka da dogovaramo. Zato kažem, trenutno smo u fazi priprema. Za sad je plan da imamo, ali vidjet ćemo do događaja. Malo nam je to što smo pomerili sa novembra na oktobar, znaš, nekako sad sve ono što smo planirali, kao imamo mesec dana do tada, imamo dve nedelje do tada, tako da, ali mislim da ćemo sve uspeti da ugovorimo. Jedna nova tema koja se otvorila, to je sada veoma važno, kao što si ovo rekla, da nisu sve teme direktno tehnološki, nije hard skill neka tema, jeste sada i rad od kuće, work-life balance, povratak u kancelariju ili ne, to mogu da budu jako dobre teme. Mogu. Da li bi ti pričao o tome? Ne vredi, kod mene je home-home balance. Tako da. Tako da su to jako dobre teme. Ili rad sa decom. Što su sad dobre teme za vas? Da, razmotrit ću. Pisat ću našu knjižicu ideja. Još jedna stvar, i često sam vas navodio kao primjer kada sam pričao ljudima za kreiranje zajednice, je ta jednostavnost pamćenja. To prva sreda u mesecu kod vas konkretno, kada je mesečna stvar. Sa druge strane, kada se emituju podcasti, kada se objavljuje newsletter, to je jedan dan, obično nedeljno, ili opet neki konkretan dan mesečno. Hoću malo da pričamo na tu temu. Koliko vam je to pomoglo? Koliko se to brzo uspostavilo među publikom? Pa odmah se uspostavilo. Znaš, kod one grupe ljudi koja je redovno dolazila na događaj, to se odmah uspostavilo. Sad nama po događaju dođe oko 150, nekad i 200 ljudi. Znači, neki od njih dođu jednom i možda i ne znaju na kom su događaju bili, ali kod većine, uglavnom su to bila ista lica. Važna je rutina, ja bih rekla. Da, i nama je bilo, znaš, nekako nema odlaganja. Prosto znaš da mora da se desi i onda imaš dodatnu motivaciju za to. Znači, nije samo za publiku, već i za nas organizatore. Da, i nekako bolje je dan nego da je određeni datum. Da, jer onda imaš određeni ritam nedelje kako možeš da se organizuješ za taj dan i manje više taj deo je sličan. Datum nije nikad dolazi u obzir zato što baš smo gledali koji je najbolji dan za događaje. Znači, ponedeljak nije, tad te posle vikenda sačeka te brdo posla, gde ćeš još ni na događaj, petak ne,
isto, znači vikend, baš ćeš petak večer provoditi na, na ovaj edukaciju. Mada što da ne, ali opet kažem, ima i puno ljudi koji nisu iz Novog Sada, putuju kući za vikend. Vikendom su neke konferencije. Pa da, ali generalno vikendom ljudi odmaraju, putuju, provode se porodicom, znači nije, nije dan za, za meetup. Tako da ostaju utorak, sreda i četvrtak. Sreda nam je nekako zvučala najbolje jer je sredina nedelje, ali znači ako i pravimo dafed van tog našeg uobičajenog dana, to je uvijek ili utorak ili četvrtak. Sad evo ovaj predavač, to nam dolazi iz Španije, on baš gostuje u stvari, priča na, na, na Geek Gatheringu u, u Osijeku i sad on priča, mislim da, da je u četvrtak ili u petak. Znači, ako bismo sad mi hteli da iskoristimo to da on odmah dođe kod nas, da se smanje troškovi smeštaja, znači da ono manje noći ovaj, moramo da obezbedimo, onda bi po toj logici meetup bio u petak, recimo, ili u subotu, ali ne, mi smo rekli ne. Znači, najranije u nedelji, možda bude utorak, čekamo utorak, neka bude u Srbiji, čovjek radi remote srećom, pa možda nije mu hitno da se vrati ovaj, u Španiju, ali eto iz tog razloga samo mi čekamo utorak jer prosto ne vredi praviti vikendom ili, ili ponedjeljkom ili petkom. Šta čeka ljude na DAFE do sada? Sada, ako misliš na teme... Ne, ovaj, konkretno za, za njega i za, da, za neki dalji plan. Sad prva tema koja nam dolazi, dakle oktobarska, je UI, UX... frontend, kreativni frontend u stvari. Znači, prvi predavač je on je design system architect Shuaiki San i on je napisao, ne znam, 29 pluginova za Figma. Dobitnik je nagrada za kao prozvan je kao najbolji UI kit u Figmi. Napravio je, ne znam ja koliko tih open source sistema Figminih. Dakle, baš onako jedan prepoznat stručnjak u, u zajednici dizajnera koji, koji rade sa Figmom. Njegova tema je kako napraviti design sistem od nekih teško mi je da prevedem composable design system, tako nekako. Ovaj, a drugi predavač je naš Novosađanin, Predrag Novaković. On je ovaj, moj inače dugogodišnji prijatelj i on ima jako mnogo iskustva u, u UI dizajnu i u frontendu i on će pričati o toj sinergiji između user interface dizajna i frontenda. Dakle, kako može da se kroz dobar dizajn napravi dobar kod, opet oslanjajući se na, na Figmu i na rad u Figmi. Tako da sljedeći DAFED je prvenstveno namijenjen UI dizajnerima i kreativnim frontenderima. Dakle, jedni i drugi mogu da se, ovaj, to je sad novi termin, creative frontend. Znaš, pošto imaš sad tu frontendu i onaj, ono što više liči na, na, na backend nego na frontend, da, i ovaj kao ovaj, ovaj vizuelni deo, znači to, to se sad kaže creative frontend, tako da stalno mi menjamo te termine. Kako preživiti kupovinu Figma od strane Adobe? To će biti dobra tema. Pa šta znam, to je svima nešto tema, ja se nešto ne brinem. Ja, eto, sad, sad bi me neki linčovali, ali ja, ovaj, meni je Adobe veliki deo... Kapirno, će to biti prvo pitanje posle predavanja. Da, da, da. Šta znam, ja ne mislim da će nešto da se pokvari, da tako kažem. Ali eto, vidjet ćemo. Tako da, eto, to je tema za, za prvi sljedeći DAFED. Nakon toga vidjet ćemo da li će biti neka više programerska tema ili to, to ćemo još da otkrijemo. Možda čak napravimo i neku radionicu. Ovaj, svi će znati na vreme, da ne otkrivam detalje. Pomenula si Osijek već dva puta. Ovo smo zakazali za sad zato što ste išli u Hrvatsku na neku drugu ovaj priču. Dosta idete vi po konferencijama, po događajima i ostalo. Koliko to utiče na sam DAFED i na, na finalni, na neku finalnu priču? Osim samih kontakata sa predavačima. Da, pa mi bukvalno idemo da krademo ideje. Šalim se, ne da krademo ideje, nego da prikupljamo dobar know-how. Znaš, tako da ovaj, sve ono, i greške čak i to zapažemo. Znači, kad vidimo i kažemo, a ovo mi nećemo ovako, mi ćemo drugačije. Ili je ovo je dobra fora, to ćemo i mi da primenimo. Mislim,
prvenstveno idemo i zbog sebe. Mislim, lepo je putovati, lepo je čuti neka inspirativna predavanja, upoznati druge ljude, ali da, koristi nam da i u smislu organizacionom, da možemo da nešto primenimo kod nas, a i u smislu kontakata i upoznavanja sa tim. To ja tu kažem scouting ovih predavača. Sad smo bili u Labinu, Digital Labin Conference. To oni su, ja mislim da ovo već treći put kako organizuju, to je baš konferencija za UI dizajnere i frontendere. Znači nešto slično ovome što mi radimo, a i mi maštamo o tome da napravimo jednu konferenciju. Tako da nismo nikad bili bliže toj maštariji. tako da ko zna, možda na sljedeće jeseni. Možda napravimo nešto veliko u Novom Sadu. Da. Pa, znaš kako kažu, pisac mora puno da čita, očigledno i organizator konferencije mora da ide na puno konferencije da vidi. Šta su najbolje stvari koje ste ukrali? Najbolje stvari? Pa nismo još ukrali. Pa ne, kao idete da kradete neke ideje, šta su neke dobre ideje koje ste negde videli i ono kao ovo moramo da implementiramo. Jo, meni se dopalo što imaju kokice. Da, u holu se dele kokice. Pa šta znam, dosta stvari utiče, znači od samog tog spektakla pri otvaranju, muzika, svetla, tačno imaš utisak kao da si na nekom koncertu, to se na primjer meni dopalo i ja bih to da isprobamo sad na Dafedu, ali ne znam hoće li biti tehnička ekipa koja će biti autore. A sa drugih nekih konferencija, sa drugih konferencija, da se sećaš da ste nešto baš ono kao da ste se negde nečim oduševili, da kao to mora da se primjeri. Pa ona konferencija koja nas je najviše oduševljala je definitivno Smashing Magazine. Zašto? Zato što je lokacija, prostor u kome se to pravi je uvek neki od istorijskog značaja. Znači nije u nekoj hali, kao je sportska dvorana, pa sad ćemo da ispregrađujemo panelima. Ne, znači Smashing konferencija, eto mi smo bili u Barceloni, iako se ona pravi i u drugim zemljama i gradovima. U Barceloni, na primjer, je Smashing konferencija u jednom starom pozorištu. I ti samo da uđeš u taj prostor, već si oduševljen. Znaš, kakav je interijer, znaš. Tačno imaš neki drugi osjećaj, kao da nisi došao na tako tek neku konferenciju, nego kao da si došao na neki jako značajan kulturni događaj. Plus, nekako je povezana ta edukacija sa turizmom. Znači, Vitali baš bira gradove koji su zanimljivi bukvalno da poželiš kao idem na konferenciju, ali baš zato što je u tom gradu. Znači, nekako spojiš zadovoljstvo i edukaciju. Tako da mi ako budemo nešto tako pravili, moramo dobro da razmislimo kako ćemo da ispromovišemo Novi Sad i da pored edukacije i networkinga zapravo pružimo i dobar turizam onima koji dolaze. Pa dobro, mislim da u Novom Sadu ima dobrih lokacija. Pa ima zato nego šta. Da. Samo ih treba dobro predstaviti, najavi kompanije. A šta otprilike preporučuješ od nekih tako lokacija u najbližem, u neposrednom okruženju? Znam da vi dosta radite sa Osijekom. Da, to je jako zanimljivo. Osijek je dosta sličan. Jako. Dosta je sličan Novom Sadu. To kad odiš imaš taj osjećaj, kao da si... To je, mislim da je predavanje bilo, da je Dafed bio u kulturnom centru u Novom Sadu. Možda je baš bila neka tema na branding ili tako nešto. I nama su samo prišli na dafteru. Prišla nam je jedna grupa momaka i kao, mi smo došli iz Osijeka, videli smo na internetu kao da postoji Dafed, da postoji ovaj meetup, mi smo došli da se upoznamo. I tako su bili cool i tako smo se lepo nekako našli. Oni su isto dizajneri, pa smo imali i profesionalnih tema. I na kraju se postavilo da oni isto imaju organizaciju Osijek Software City, da rade slično što i mi. Osijek je grad u kom je IT zajednica dosta jaka, znači ima stvarno dosta IT kompanija i onda od tog trenutka smo se nekako povezali, oni su dolazili kod nas na Dafed, mi smo išli kod njih na njihove događaje i onda smo čak i pravili zajedno neke radionice, tipa ajde da dovedemo neke strane predavače pa da podelimo troškove, jer prosto Osijek, Novi Sad, to je blizu, znači ako će da dolazi avionom neki predavač,
podelimo te troškove, a onda ovo između nije čak ni skupo. Tako da smo imali projekte zajedno i to se baš ispostavilo kao dobra saradnja. Mm. I ne samo to, mislim Danilo je svoju firmu povezao sa njima, razmenjivali su poslovne kontakte, čak su zajedno radili neke projekte, znači nevezano za Dafed, nego prosto iz produkt dizajna i developmenta. Tako da sa njima stvarno imamo lepu saradnju, slični su nam po mentalitetu, slične interesovanja, uvek smo se tako lako dogovarali, tako da, eto, kažem, kao neki onako bratski grad, bar što se IT zajednice tiče. Kako su vaši oni projekti prošli sad kad pričaš o kao kako su imali kako su imali veze Danilo i njegova kompanija, ste vi koristili nešto, znam da ste imali neki projekt Organic, da, Eton Digital, da. Da, svakako, ako ništa drugo, ljudi koje smo zapošljavali, sve te ljude ja sam nekako preko Dafeda upoznala. Mm. Znači, ja nikad nisam imala problem da, znaš kako kažu, jo, teško je naći programere, dizajnere. Ja lično za svoj tim, svoje projekte nikad sa tim nisam imala problem. Mm-hmm. Zato što prosto preko Dafeda toliko ljudi upoznaš i onda kako pričaš s njima, znaš ko je zadovoljan trenutnim poslom, ko nije, otvore se tako prilike za ponude. I generalno, mislim, prosto stekneš neku dobru reputaciju. Znači, i mi kao Eton Digital, pošto smo podržavali DAFE, znači, bili smo prisutni. Znači, prosto, eto, znali su ljudi za nas. Tako da, u smislu zapošljavanja, da, imali smo koristi za projekte, pa nismo mi, ne mogu da kažem da smo neke projekte radili zahvaljujući DAFE-u. Dakle, više to bilo na pronalaženje kadrova. Organic.net, to je naš interni projekat, ja lično sam na njemu radila, to je kao neka moja beba, 9 mjeseci smo ga gradili, baš kao koliko treba i za bebu da se rodi. Za to smo dobili grant od Evropske unije. I to je definitivno najlepši period mog profesionalnog života. Znaš, pošto Eton Digital je klijent, mi smo agencija, dakle radimo za klijente, iako nismo, da kažem, standardna outsourcing firma. Znači, nikad mi nismo iznajmljivali ljude na sate, na dane. Mi smo uvek nudili rešenja. Znači, nas startupi, na primjer, angažuju da im napravimo ceo proizvod. I onda, bukvalno, ceo tim od dizajnera, frontendera, backendera, testera, server administratora, pa čak i kad se proizvod lansira, možemo da ponudimo usluge digitalnog marketinga, SEO i tako dalje. Znači, nikad nismo prodavali resources, jel, o taj outsourcing, nego bukvalno smo prodavali proizvode. I to je ono zašto, mislim, stvarno ja uživam u takvim projektima. I onda smo prosto odlučili kao ajde probamo mi da napravimo nešto svoje, ali znaš, prosto moraš neku investiciju naći. Tako da se da nam se ukazala prilika da konkurišemo na ovaj konkurs kod Evropske unije u neki fond, kako se zvao, Finnish Accelerator. I prošli smo, znači ja sam ono, konkretno sam ja radila isto na toj aplikaciji. To je onako dosta veliki administrativni posao, ali eto, izabrani smo i dobili smo investiciju od 130 i nešto hiljada evra da napravimo taj proizvod. To je marketplace za povezivanje proizvođača organske hrane sa kupcima. Da, nešto kao Airbnb, ali za organsku hranu. Tako da radili smo to, 9 mjeseci smo radili na tome, lansirali smo ga, prelep deo života, obilazili smo, Dadica isto, Dadica i ja smo zajedno bili u timu, i onda smo, znači to je bilo prvi put da ne radimo samo tehnički deo, nego kao sad pokušavamo da uradimo user acquisition. Znači okej, napravili smo proizvod, aj sad kao, ko će to da koristi? I onda smo mi napravili ovakvu listu organskih proizvođača u Srbiji i lepo telefon u ruke, zovi ovog, zovi onog, doći ćemo mi kod vas. Mislim, znamo kako je to. Znači, oni treba da naprave profil na
na ovaj sajtu, treba da dodaju svoje proizvode, treba da ih uslikaju. Znali smo mi da to neće, mislim, to su ljudi zauzeti, poljoprivrednici, neće oni sad da se bave time. I onda smo mi odlučili da mi lično ih posetimo. Mm. Tako da smo išli ovaj, bukvalno kod njih na ta poljoprivredna gazdinstva. I onda i iako smo sve napravili da oni mogu sami, ipak smo mi to uradili za njih na licu mesta, poneli fotoaparat, slikali ih, treba da se popuni kao our story, nešto o nama, mi smo sve to popunili. I onda je preostalo da oni samo primaju poručbine. I ovaj, to smo uradili za prvih nekoliko, za recimo nekih desetak proizvođača. I onda... prosto, ko što rekao, dobra reč se brzo širi i onda su ostali videli i onda su se dalje sami registrovali. Tako da, eto, to je bila dobra strategija, s obzirom da smo ovaj, kao domaća firma dobila grant, poljoprivredni sektor, nekako je to bilo propraćeno i u medijima, znaš, gostovali smo ono na Pinku, na televiziji Vojvodina, bili u novinama raznim. Šta znam, bilo je kao zanimljivo medijima ta cela priča, tako da smo imali dobru prisutnost i online i offline i zaživelo je neko, počelo je lepo da radi. Evo sad, na primjer, više niko ne radi na organic netu u smislu developmenta, ali i dalje ima poručbina. Znaš, iako stvarno, mislim, kad smo potrošili grant, mi smo onda obilazili razne konferencije, te startup konferencije. Mm-hmm. Išli smo i u Rise Hong Kong i na Lean Startup u San Francisco. To je zapravo bilo sve pokriveno od strane tog akceleratora. Mm-hmm. Tako da je to još jedna prilika da vidim te neke svetske konferencije. Znaš, spojim ovaj moj kao redovan posao i DAFED, znači da iskusim i to kako to rade veliki. Tako da osvojili smo još par nagrada kao inovativno rešenje, e-commerce sajt najbolji, dobili smo i novčane nagrade, opet nekih 10.000 evra za taj projekat. Međutim, posle toga naišli su klijenti, naišli su novi projekti, mi smo agencija uslužna. Da, da. I nekako smo, znaš, samo smo se preusmerili, kao umjesto da tražimo dalje investitore, prosto morali smo da radimo projekte koji su ovog trenutka donose revenue. To nije bio neki biznis model da bi mogao da bude samo održivo. Ne, pa biznis model mi smo dali besplatno da postoji biznis model, dakle subscription, procenat od transakcija, ali mi smo uvek Srbiju gledali kao test tržište i nismo nikad očekivali da ćemo mi u Srbiji da imamo neki revenue. Više je bilo, evo ovde ćemo da validiramo ideju, otvorili smo platformu da bude besplatna, iako smo mi sve isprogramirali, znači postoji kod za ono, subscription payment i sve, ali smo rešili, ajde, mi ćemo u našoj zemlji da to damo da se koristi besplatno, to nam je dobra prilika da pokažemo da, znaš, postoji ta neka sumnja da kao poljoprivrednici neće se nešto oni sad baviti prodajom na sajtovima. Mi smo pokazali da ipak to nije osnovana sumnja. Pogotovo organski proizvođači, koji dosta njih je veoma onako digitalno pismeno, mladi su, otvoreni su za nove ideje, znači to je skroz onako drugačiji mindset. Jer su pobegli od tehnologije da se bave time. Neki su zaista pobegli da se bave time, da, ali znaš, i dalje, kao što ne bi primali poručbine online, napravili smo mi SMS poruke kad imaju novu, znaš, ako nisu u ovom trenutku pored računara ili nemaju internet u tom trenutku, negde su, ne znam, na njivi rade nešto, stigne im SMS da imaju novu poručbinu. Tako da sve je to bilo okej. Jedino što kažem, sledeći korak je bio da se proširimo na globalno tržište, odnosno na neku sledeću zemlju, jel? Da. I onda mi nemamo tim tamo. Znači, jako je bitno da kad ulaziš na novo tržište da imaš nekog u toj zemlji. Znači, kao što smo mi ovde posetili gazdinstva lično, to bi neko morao da radi i u nekoj drugoj zemlji. Znaš, i onda kao, da li ćemo se neko od nas preseliti? Ja sam tad dobila bebu, nije baš da sam bila spremna za preseljenje u drugu zemlju. Da angažujemo nekog, opet teško je naći nekog ko će to da radi sa tom strašću. Znaš. Našli smo bili u Brazilu jednu devojku koja je trebala da obilazi proizvođače. Dali smo joj šansu 2-3 meseca, možda čak i više.
Ali šta znam, na kraju mi je delovalo kao da ono, ona sama registruje ljude, jer znači, nisam vidjela da su aktivni ti proizvodi. Onda smo počeli da sumnjamo da ipak potrebno je da si, da si tamo. Znači potrebno je biti na tržištu da, znaš, da bi uspjelo. Ne može, ne može se to tek tako preneti, ta želja za, za uspehom tvoje firme. Ne može tako lako. Moraš bar provesti neko vrijeme tamo. I kažem ti, nekako trajao je taj proces, trebalo je sad tražiti za sljedeću rudu investiciju, a mi prosto naišli su nam klijentski projekti i onda smo ostavili to po strani, posvetili se klijentima i eto, tako je, tako i ostalo do danas. Znači, proizvod je funkcionalan, radi, nama je dobra referenca u portfoliju, ali trenutno niko ne radi dalji razvoj ovaj OrganicNet. Ja sam u jednom trenutku ono bilo svuda, ono, svud, baš se pričalo o tome. Da, da, kažem ti. Mediji nas, su nas baš da, voleli. To mi je bilo super, rekao, wow, da. Rekao, ove ljude sam sve upoznao preko Dafeda, rekao, da, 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 tačno da. Ono... Vidiš, zna, da, pa to je, kažem prič. Te, Dafed, Eton Digital, to je baš onako usko povezano mnogo. Ste, ono, baš se onako ekipa oformila i svi su učestvovali uvijek. I gde baš, jedan, tu i ostali dođe. I baš ste imali ono svoje evanđeliste, što bi se reklo, sad si pomenula Dadicu, ove, ona je meni od samog početka ono, pričao Dafed, kao moraš da dođeš, tako da ono, i on, ja mislim da baš u toj crnoj kući je bio neki rođendan isto. Jeste, tamo smo pravili da, rođendan sećam. Dafeda, tako je. I onda moje predavanje, još sam na jednom bio i tako, ono, sad... Eto, sad u oktobru. Sad je 11. obavezno. Ove, tako da, definitivno se vidimo. Je bilo nekih problema tokom organizacije koje ste onako rješavali u letu? Daj mi neke ono, priče iznutra. Ove, da li ste imali neke ono, probleme, nešto ne radi, nešto ono sigurno jeste? Ove. A, imali smo jednom situaciju da nam je predavač otkazao pred sami događaj. Aha. Da. I to je naš poznati dizajner. Bukvalno se na taj događaj zbog njega prijavilo preko 200 ljudi. Znači, ljudi su ušli u salu, stajali su, nije bilo prostora da se sedne, a on nam je otkazao. I onda, eto, to je, ja mislim da mi je to bio najveći stres u životu. Mislim, čovjek se razboleo, nije, stvarno nije mogao, bio je sprečen fizički da dođe. I onda smo morali da nađemo predavača bukvalno u roku od par sati. Koji će da bude, koji će da priča na istu temu, pošto jel, ni, ne može sad bilo ko kad su nam se sve dizajneri prijavili na događaj. I onda je to bila panika. Kao, šta ćemo sad? I srećom, jedan od naših prijatelja je pristao u tako kratkom roku da ispriča nešto, eto, nešto, potpuno nepripremljen. Tako da, snašli smo se, ali to je stvarno bilo... Ja sam uvijek gledao da u publici imam nekoga kao ko je potencijalni backup. Pa, znaš šta, u krajnjem slučaju bismo Danilo i ja bili backup. Znači, mene često pitaju, a što ti ne predaješ nešto? Znaš? Ili Danilo. Znači, prvo, mi se bavimo organizacijom, drugo, mi smo backup. Da, vi ste backup. Znači, neću sad da potrošim svoje predavanje kao planirano, nego da to bude bukvalno ako neko otkaže, ajde, uvek možemo mi da podijelimo svoje znanje. Ali eto, srećom, još se to nije desilo. Još nismo predavali na svom ovom događaju. Kod vas funkcioniše taj sistem sa prijavama, međutim... Često se u organizaciji nekih lokalnih događaja i konferencija, naročito kada su besplatni, kao vaš, dešava da se ljudi prijave da se ne pojave. To se dešava i kod nas. Koliko? Pa mi zapravo nikad ne vodimo evidenciju znaš, da ko je došao, ko nije. Mislim, to bi zahtevalo ozbiljnu logistiku, da neko stoji na ulazu, da proverava da li je ovaj na spisku ili ne. Ne radimo to. Znači, naš događaj je otvoren za sve. Tokom svih ovih godina mi smo otprilike naučili da procenimo koliko ljudi možemo da očekujemo u odnosu na temu. Znači, ako je tema malo popularnija, znamo već da će doći 200 ljudi, pripremimo dodatne stolice pre predavanja. Ako je neka tema strogo tehnička, znamo da će biti manje ljudi. Znači, prosto to je s razmerno i interesovanjima.
Tako da ne vodimo evidenciju ko se prijavio. Mi pustimo prijave, zašto je to dobar način za promociju. Dobro nam dođe da procenimo broj ljudi, ali znamo da, da otprilike od broja prijavljenih nekih 60-70% zaista dođe. Znači, kad nas se prijavi ono 500 ljudi, mi znamo otprilike koliko će zapravo doći i onda na, tako poručujemo količinu hrane, pića, obezbeđujemo prostor i slično. Da. A gomila ljudi dođe neprijavljeno. Tako je. Ali i to uzimamo u obzir. U tu računicu uzimamo i to u obzir, da. To dodala, ali nije, znači nije ono kao, joj, nisam se prijavio, pa ne mogu onda, nisam se na vreme prijavio. Znači ne, uopšte ne treba ljudi to da gledaju. Prijave su otvorene uvek. Da, uvek apelujemo na ljude da se prijave, jer stvarno nam znači taj broj zbog te naše računice. Znači znamo mi kolika je statistička greška, da tako kažem, a koliko će zapravo da dođe. Ovaj, ali nikad ne gledamo, znači čak i ono kad šaljemo onaj mail podsjetnik kao ej, prijavili ste se, evo podsjetnik, sutra je događaj, a opet ih šaljemo na, opet šaljemo na celu mailing listu. Ja sam jednom pričao da sam nekim drugarom kao, kao kako bi ti napravio, rekao, ja bih najradije napravio to da naplatiš da. I da im vraćaš pare po dolasku. Znaš, kao da, da naplatiš kao kotizaciju da. I da je to rezervacija, da zapravo naplatiš samo onima koji se prijave i ne dođu. Da, da, znaš, da, da. Tako... Ovaj, ne, mi smo baš onako u tome da Dafed uvek će ostati besplatan, besplatan ulaz za, na, na Dafed meetupe. Ono što smo naplaćivali do sad su ti događaji koji stvarno zahtevaju malo više... logistike, da tako kažem. Znači radionice i kada držimo. Neki hard skill, da. Da, znači radionice smo imali do sada. Neke su bila jednodnevne, pravili smo kurseve koji su trajali 3 mjeseca. Dakle, to su to su događaji koji se naplaćuju. A meetup, znači ti moraš uvijek imati nešto što pružaš besplatno ako želiš rast. Znači to sad može da se verovatno prenese i na druge da, poslovne aspekte. Znači, ok, praviš proizvod, prodaješ, ali moraš nešto dati besplatno da bi ljudi čuli za tebe, da bi ti uopšte dali šansu. Tako da to je naša, naša strategija, znači, da, da uvek Dafed Meetup bude besplatan, a da onda svi drugi projekti koje radimo da ovaj, probamo da, da, da pokrijemo troškove od revenue-a, ne od sponzorstava. Koliko inače imate ljudi van industrije? Pošto meni, na, na, kad sam ja držao predavanje, gomila ljudi mi je prišla koji su u fazonu kao, ja uopšte nisam iz ove priče, kao, ali me zvala, ono, kao zvao me prijatelj ili prijateljica. Da, da, da. Pa ima, ima, opet, zavisi od teme. Kad su teme uopštenog karaktera, onda dođe dosta ljudi koji uopšte možda nisu u IT-u, ali mnogi od njih završe u IT-u. Aha. Da, ima ta želja koja... Da, kao... da, znači polako krenu da prvo dođu na jedan događaj, drugi događaj, naravno kad je tema ta pitka, da, da ne moraš da imaš tehničko znanje da bi je razumeo poput tvoje, znači lični branding je tema primenljiva na sve. Bilo je i tema kao kako organizovati tim, o agilnim metodama, znači to ne mora da bude u IT industriji, iako jeste pretežno, ali ne mora. Može se primeniti na druge aspekte, pa je bilo, bio, ne znam, Facebook marketing, SEO, znači to su sve teme koje ne zahtevaju da, da osoba bude u IT-u. Ovaj, ali opet, znaš, dođeš na Dafed preko nekog, ne znam, eto, ja sam 100 puta zvala i neke ljude koji nisu u IT-u, ali ja prepoznajem tu potencijal, na primjer. I ovaj, onda dođu na Dafed, vide o čemu se tu radi, upoznaju ljude, kreću polako da uče i ono, kroz par godina već su promenili zanimanje. Znači, to se dešavalo 100 puta. Ili neki koji su, eto, imaju neko predznanje, juniori su, ali eto, dolaze na Dafed da bi se povezali sa drugima, da bi dobili šansu, da bi dobili praksu negde. I naravno, ima, ima i ljudi koji, ono, bukvalno krenu sa praksom, a za par godina budu, to, mislim, koji imaju talenat za to da, da se stvarno razviju u prave profesionalce. I sve više, više firmi je poraslo toliko da im sad trebaju neke druge oblasti koje nisu toliko čisto tehničke. Da. Sad, da. Ono, kao porasle su već, ono,
firme toliko, sad mi treba i knjigovodstvo i neka administracija. Da. I... Dobro, nećemo mi ići baš toliko ovaj, van ovih tehničkih okvira. Pa ne, dakle, dovoljno mi dalje... da vide da je to neki ambijent, da se povežu sa ljudima ko čuje. Pa jest, jeste. Čim ti baš, ali... ja sam pravnik, treba nam pravnik koji ti firme. Jeste, ali ipak takvih ljudi na našem događaju stvarno... manje. Mm. Znači, više ima onih koji imaju ambiciju da pređu u IT sektor, nego ovi koji dolaze prvenstveno da ponude usluge IT sektoru. Takvi zaista ne. Možda je bilo ponekad, ali više ima ovih koje zanima da se prekvalifikuju. A opet najviše ima onih koji su već u tome. Tako da stvarno je raznovrsno. Znači, zavisi od teme. Da. Daj mi za kraj neki ono par saveta za nekoga ko počinje od nule. Šta su neke glavne stvari koje treba da napravi da bi oformio zajednicu? Šta počinje? Da oformira zajednicu? U svom mestu. Pa evo, za početak može... Da bi došao do tog nečeg. Jasno. Za početak možda dođe na DAFED da priča s nama. Mi stvarno delimo svoje savete i više. Čak i kad nas ne pitaju. Pa ako postoji mogućnost, najbolje se priključiti nekoj već formiranoj organizaciji, bar u početku, da malo vidiš kako to ide, da osetiš zapravo kako je u backstage-u, da tako kažem. Iako mi nismo to, mi smo krenuli samo intuitivno da pravimo ono kako mi mislimo da treba. Ali da, definitivno bi to bio neki savjet, da se priključiti se, ako ništa drugo, ako ne možeš se priključiš organizacionom timu, onda bar posećivati različite događaje i videti ono kako to funkcioniše, malo ne sa stanovišta publike, nego da zagledaš detalje, aha, šta radi, onaj tamo snima, ovaj ovdje donosi hranu, ovaj ovamo namješta stolice, ovaj najavljuje događaj. Znači, koliko možeš da vidiš tako s polja, ali onda najbolje svakako priključiti se kao volonter. Znači, organizacijama uvijek trebaju volonteri. Pa onda polako, koju poslu? Znači, krećeš od nule gde možeš dobiješ praksu, pa onda posle se razvijaš u onome što te zanima. Mislim, to je moj savjet i ne samo za organizaciju događaja, nego generalno mladim ljudima koji traže posao. Znaš, ja gledam, evo, gledam kako sam ja krenula. Znači, ja sam bila student i ja sam studirala grafičko inženjerstvo i dizajn. Ja sam bila u depresiji, kao šta ću ja da radim u životu. Znaš, pošto grafičko inženjerstvo je prvenstveno oblast štamparstva. Znaš, i onda sam kao obaveznu praksu sam imala tamo negde u poslednjoj godini studija, morala sam da obavim praksu u štampariji. Ja, kad sam videla kako je to i da... Mislim, svi su bili radnici nezadovoljni u štampariji. I onda, znaš, ti dođeš nakon mlad, neiskusana, oni ti svi uz prvu kafu, pa sve najgore o svom poslu. Jo, ja pala u depresiju, šta ću ja da radim u životu? I onda sam shvatila, mislim, tad je to bilo ono, začeci web dizajna, da tako kažem. I onda sam ja uzela, rekao, ja ću sad sama da izabraću za diplomski rad web dizajn i ja ću na tome da radim sama. I tako ja naučim web dizajn. Napravim ono neko, mislim, to je sad stvarno davno bilo, ali napravim nekoliko tih HTML, CSS sajtova. Čisto da shvatim kako to funkcioniše, ali sam se preusmerila na dizajn. Znači, ne na frontend. I onda sam radila na 99 dizajnu. Znači, bukvalno ono, ja kao vidim tamo šta je objavljeno od projekata, konkurišem, pobedim, meni je to bilo, dobiješ kao, ne znam, $400, kao, jo, šta je $400, jedan student u to doba. Tako da sam ja bukvalno izgradila portfolio tako od tih radova sa 99 dizajna i priključila sam se organizacijama ekološkim. Vojvođanska zelena inicijativa, Zelena patrola, to su ozbiljne ekološke organizacije i dan danas aktivne. Mislim, ja im i dan danas pomažem koliko je to u mojoj moći. Ali, eto, priključila sam se da volontiram. I onda njima uvek, znači organizacijama, tim neprofitnim organizacijama uvek treba volontera. I ja sam kroz te organizacije, ok, radim nešto što je korisno za okolinu, u smislu ja sam radila
ono što je moja struka, ja sam radila za njih dizajn, znači grafički dizajn, pravim postere, pravim neke brošurice, kalendare, website sam im napravila. To je sve volonterski, znači sve, učim se, ali s druge strane ostvarujem kontakte, znaš. I ovaj, i stvarno mi je značilo, mislim, preko njih sam, sam došla do poznanstava nekih koji su posle možda i uticali na moju karijeru i generalno porodični život. Ovaj, tako da ne treba se libiti da se radi ono, praksa ili volonterstvo. Znači, nikad ne znaš, volonterizam, nikad ne znaš gde ćete to odvesti. Tako da, kad sam odlučila da tražim posao, ja sam već imala portfolio od komercijalnih radova, znači, eto, i dobila sam posao, malo ne, znači, čak sam baš birala, znači, kad sam vidjela oglas za posao ovaj, u Etonu, pogledala sam kakva je kompanija, šta rade, sve mi je odgovaralo, znači, i bukvalno prijavila sam se i dobila iz prve. Tako da, baš je nekako lako išlo, ali svi prethodni koraci su značili i vodili me ka tome, znaš, bez obzira što je to bio, kao neko kaže, jo, radiš besplatno, ne, znači, sve to vredi, evo, da. Sad si dogurala do direktorske pozicije, da. U Etonu, osnivačice Dafeda, hvala ti puno. Hvala tebi što si me pozvao. Baš sam želeo da ovo najavim, mislim da je Dafed jedno od ozbiljnih svetlih mesta u našoj široj digitalnoj zajednici, okuplja sjajne ljude i drago mi je da ponovo počinjete. I nama je drago. Da ponovo nastavljate, kako god. Da, pauze, nastavljamo sa još više energije, da tako kažem. Hvala. Nadam se da se vidimo. Ja se nadam, ako sve bude kako treba, vidimo se obavezno. Neću to propustiti, ponovni početak ili nastavak, kako god ga nazivate. Nastavak, da. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1, 11. oktobra, Dafed nastavlja svoj zadatak, svoj posao okupljanja zajednice, pričanje nekih sjajnih priča u domenu dizajna i web razvoja, svih nekih interesantnih, važnih stvari u Novom Sadu, u rektoratu. Vidimo se tamo, nadam se da ću moći i ja da svratim. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Ostavite nam neki share, like, subscribe, preporučite nas prijateljima. Ima sad već jako veliki broj epizoda, pogledajte neke od starijih. To bi bilo to. Hvala našim sponzorima Beans Coffee, uz koju sam razgovarao sa Stanislavom. Hvala MVP workshopu. To bi bilo to. Slušamo se i gledamo se sledećeg četvrtka. Ćao, bye, bye.